A sada ćete vidjeti kako pravi punkiri mešaju malter. Nismo Fashion Week, ali smo ove nedelje bili u prvim redovima. Oj. Dobro veče. O, dobro veče, dobro veče. Možete da nam kažete ko svira ovde, ko pravi buku? Pa večera se ovde prave buku mnogi bendovi, ali trenutno je u prvim redovima se zove bend. I oni sad sviraju tu, ovi stariji, a ja sam najmlađi, pa su me poslali napolje da radim šta treba. U ovakvom sastavu, formi benda, funkcionišemo otprilike godinu dana. Ali pre toga je postoje u formi projekta Dva debila. Dugo to traje uglavnom, 4 godine ideja je tu negde, formira se, evo sad smo došli do kraja, tu smo napravili neki album. Evo ga, to je album. E da, evo jeste album. Srpska kantina. Srpska kantina se zove album koji treba da valjda asocira ljude na stanje u ovaj finansijsko prvenstveno stanje naših ljudi. Svi kao nešto govore srpska kantina, meni ovo više liči na srpsku kantinu, pošto tako tih beskućnika ima koliko hoćeš. Mi tu dođemo da se tako eto zezamo i da se družimo, a pesme koje napravimo obično izađu na taj fazon, pošto gledamo šta nam se dešava u životu, pa tako ispadne. Da. Ima socijalne dosta tematike. Mi smo se trudili da vratimo taj neki stari duh Novog Sada, mada što se tiče žanrova, tu je dosta, ovaj, da kažem, izmiksana cijela priča, ima baš svega. Ima i modernog, tog hardkora i to sve to što voli omladina, ima i starih, tih starih rifova, onako prostih, 2-3 tona i mržnja i to je to. Hvala ti puno i želim srećen rad. Ja tonem sve više, vrtlogu svoj, jer sve što je lepo...